Retko imamo priliku da vidimo duge redove ispred institucija kulture i Beograđane koji strpljivo čekaju i po sat vremena da bi čuli mudre reči. Ali kada govori akademik Vladeta Jerotić, lekar, neuropsihijatar, psihoterapeut i književnik, uvek je tako. Ovog puta je u PTT muzeju govorio o psihološkom portretu Nikole Tesle. A analiza života, rada i misli ovog genija bila je inspirativna za publiku, ali i za samog Jerotića, koji je o unutrašnjem svetu velikog naučnika uz kafu za jutarnji program kaže. Sve same neobičnosti u njegovom životu, kao kod svakog genijalnog čoveka. On je nesumnjivo bio genijalan, ali je potrebno nešto reći šta je genije. To je nimalo lako nije i navešću nekoga koji je o tome pisao, Otto Weininger, Schopenhauer, tako da je bio genije. Samim tim što je bio genije, o njemu će se teško moći nešto integrativno reći, jer je sve bilo neobično. Razne prinudne radnje, pa psihičke smetnje, pa krize velike, pa se davio dva puta, pa samo što nije izgoreo jedan puta, pa koleru je preživeo i pregoreo. Pisali ste davno još knjigu Bolest i stvaranje. Da li genijalnost mora da ima u sebi neku dozu, možda ne bolesti, ali u svakom slučaju psihičkih drugačijih osjećanja? To je dobro pitanje. Ljudi su pisali ranih vekova, čak i u 20. o ludilu i geniju, jel da? Smatrali su da ne može da bude genijalan čovjek bez nečega, ne mora baš biti ludog, ali nečega neobičnog, nekog poremećaja, telesnog, češće psihičkog. Manje o tome sada govore. Već sam ja to istraživao, da li ima zdravih genija? Pa slušajte, Lav Tolstoj, na primer, za razliku od Dostojevskog, koji je, ko što znate, bolovao od epilepsije, Tolstoj je bio više manje zdrav cijelog života. Sad, Leonardo da Vinci, jer pazite, kad bi to pitate, treba onda da navedemo koji genij je, da bi mogli odgovoriti da li ima genijalnih ljudi koji su zdravi. Ja hoću da verujem, dobro pitanje ponovo kažem, ali ne može direktan odgovor. Više ih je bilo sa poremećajima, to je tačno ipak, nego da su bili zdravi. Zanima nas i kako tumači veliku posvećenost njegovih predavanja ne samo u Beogradu, već i širom Srbije. Znate zašto? Jer sam se bavio maltene celog života psihologijom i religijom. Zato. Odgovor prost. I što znači što A to ljudi žele da čuju jedno i drugo. Svaki želi da upozna sebe, a ne poznaje sebe dovoljno. Psihologija zanima ljude, ali ljudi koji nisu studirali psihologiju, veliki književnici, filozofi, religiozni mislioci, pesnici, šta će im psihologija? U njima je sve. Kao što je u svakom čoveku sve. Ali ljudi ne poznaju sebe i precenjuju malo to studiranje psihologije. Ali se zanimaju. A religija je druga osnova i moga života, i moga istraživanja, i mojih knjiga, pa valjda se ljudi ipak interesuju. Kako ostati duhom mlad? Koliko su sumnje i radoznalost važne za čoveka? Ja sam čula da vi i danas, sa 92 godine, svakog dana naučite 10 novih reči. To su osnovne kategorije psihičke. Trebalo bi kod svakog čoveka da to postoji. Sumnje i radoznalost, tačno u pravu ste. Pa nema to kod svih ljudi. U potencijalu ima, ali ljudima treba da su 2 i 2, 4. A Dostojevski kaže, nekad su 2 i 2, 5. To nije baš mnogo objašnjavao, to bi isto bila tema zgodna. Kad su 2 i 2, 5, a jes Boga mi, nekad su 2 i 2, 5. E ne, ljudi hoće da su 2 i 2, 4 i nemoj dirati ništa. Niti hoću da sumnjam da su 2 i 2, 4,
Nisam onda ni radoznao, jer sumnja ide s radoznalošću, dobro ste rekli. Pa eto, treba biti, celog života treba biti radoznao. Mnogo ste mudrih reči napisali. Kako glasi vaš životni moto? Pa pošto mislim da sam hrišćanin, a to nije dovoljno, jer niko nije dovoljno hrišćanin, onda bi rekao, Hristos je ostavio poruku. Ne boj se, znak usklika, samo veruj. Vladeta Jerotić nastavlja da putuje predaje okupljujući one koji u vreme pobede materijalnog žele da razgovaraju i misle o najvažnijim pitanjima i pojmovima ljudske duše i egzistencije, poput ljubavi, vere, razumevanja. A takvih, pokazuju redovi koje smo snimili, nije malo.